I evo nas, stigli smo sa uljem i nešto delova koje ćemo da promenimo. Ušli smo, kako ćemo da izađemo, vidjet ćemo. I dobro je što smo došli danas, zato što lift ne radi. Ne. Tako. Poziv je pritisnuti, a on negde stoji. Sad ćemo da vidimo. Evo. A kao da nije on uje. Ako si ovde pustio ulje. Evo. F01. Ja mislim da je to baš ovo. Je li to F? Jeste. Maximum travel time. Jeste, to je to. Zbog čega inače sve ovo i radimo, jer se menja ova ventilska grupa i menja se ulje. I onda ćemo polako da istovarimo ovo i da menjamo. Da, on je dole. Da, da. U duku. Vlada, ne? A, stoji u mesto. Da, da. Evo sad. Tako. No da, ovo. Da, sad već i... to je naš zadatak da rešimo. Sad idemo dalje. Evo naše nove ventilske grupe. Ovo je... koje smo uzeli. A? Koje? Ili izlaz. Koja? E pa to samo sada vidimo. To je ulaz, nisam siguran. Začepljen izlaz. To bi trebalo da... A da, zato što je dole ulaz. Pa ovo su mu... Piše tu broj. Ovo je za pričušćivanje. Da li ima nije? A ima s druge strane možda. Taj. Dobro, lepo. Taj je za... Za proširanje. Dobro. Izvini, ja javno pričam. Nema veze. Tako se to zove, to je stručni izraz za ručnu pumpu. Ovo koji se koristi u našem zanatu. To je naša nova ventilska grupa, a ovde smo, ovde imamo, ovde smo skinuli staro. To ima mesto za staro. To ima mesto za staro. A stara je još u kolima. Stara je u kolima i burad je u kolima. Ovo ćemo morati, pošto se odsedilo malo, ovo je ulje koje ćemo još da izvučemo. A ovde ćemo da namontiramo novu ventilsku grupu, s njim što ćemo imati malo da povezujemo nove venti, odnosno nove špulne za elektroventile i pored toga morat ćemo malo da prepravimo ploču jer su ovi elektroventili na 110 V, a ovi koji trenutno imamo su na 220, a ovo je bože na 48, ne na 220, ne daj bože, mada se i to desilo. Robert je napravio novo crevo, kako bismo ovo mogli da priključimo kako treba. I ostaje nam još da sve ovo lepo pričvrstimo i da probamo kako radi i da uštelujemo posle ventilsku grupu, ali to ćemo da pokažemo. I da, ovo je naše bure sa novim uljem, koje ćemo posle da sipamo. Prema specifikaciji 68. E, to bi bilo to. A? Pa nema, to je... To je savršeno. I da, i novi ventil. Sa sve... Višak. Višak, to ćemo da stavimo sa strane.
Uz carinsku. Za carinsku deklaraciju. Ovdje ćemo morati malo instalaciju, kao što sam rekao, i to bi bilo to. Pa ćemo da vidimo kako ide. A ovo smo inače napravili, tako da ima i kopču za šinu. Tako da popunimo ovo mjesto ovdje. I da sve bude kako treba, pošto je trafo gore, ploča dole. Da ćemo lijepo da ga zakačimo, i to možda čak i odmah. Eto ga. To je to. Poslije ćemo to da povežemo. Vidimo kako radi. Pošto da bismo mogli da stavimo na mjesto stare, da se iskoristimo stari dihtung. Ovo iznija se novi dihtung. Obeležili smo rupe koje treba da izbušimo, sve ostalo paše gdje treba. Ovdje ćemo staviti jednu klemu sa donje strane kako bi se uhvatilo sa leve strane, a s ove strane ćemo izbušiti rupu i da vidimo poslije kako to izgleda. Robert donosi ostatak pribora. Nećemo tako, ne? Pa nećemo, ne, krenemo od manje, ali da vidimo koje je. Ovo će biti dobro. Za početak. Da. To je to. E, sad idemo da radimo, pa ćemo da pokažemo posle. I evo je nova ventilska grupa. Malo smo preradili ovaj, ovu ploču. I sad, ona sad nije fiksirana, pa ćemo je fiksirati. Treba i da povežemo elektroventile i sve, ali smo ovo baš lepo, baš smo imali sreće da ne moramo mnogo da prerađujemo, samo ploču. Ja mislim da će to biti super. Ovo ni u petak ne bi bolje montirao. Zato vam kažem da smo došli danas. Nema tu šale uopšte, evo imamo i ručku, čak. Ni za vreme radnog vremena ne bi bolje. Nema šanse. To je da smo... Zato ja kažem da se ide popodne, ali nema. Popodne treba ko se treba. A, do sad što se treba? Sad ćeš ti sutra ujutru u šest da daš... Da dođe na ko se treba. Može da govorim. Što ja radim popodne što liftove. Popodne, da, onda ja kosim travu prepodne. Da. Svakako ne bi ništa pametno. Pa jest. Može da se iskoristi nego da... Tako da ćemo ovo da montiramo. Našli smo, bilo je kod deklaracije bilo, jel? Da, kod deklaracije. Onda, da, super smo mi to onda uradili. I to je to, pa idemo dalje da pričvrstimo i da povezujemo i tako. A pre toga, jedan nikotinski štapić da napravimo pauzu. Izvukli smo staro ulje, sad ćemo pričvrstiti creva, povezati ventile, tamo je staro ulje, napolje u bure sa novim. I idemo dalje. Stavimo. Podlošku jesam, samo mi treba imbus. Koji sam odnao nazad u alat. To. E, ajmo dalje. E, dobro. E, imamo novo ulje. I sad ćemo da ga prepumpamo. Ovako, što? Če da upadne, neće? Ovako, ključoj. Iskroči, šta to izuča? Ovo ti je da mi je frasi. Što ćemo da? Pa jedni tako se ono. Ajde. Evo ga. Povezali smo ventilsku grupu. Stavio trak. Da sam stavio? Isto trak. Za ventilsku grupu? Ne. Nego? Pa da nam ne čori dalje u... Aha, da. Svi pašuli u motora, ono... Ono, bare isto. Je vuče? Ma, kako. Evo ga novo ulje. Ovo stegno, da li da? Jeste. A dobro, da.
grec, koji će da daje 48 volti za naše ventile. Tamo. I treba da prevežemo bypass, pošto ovaj bypass malo drugačije radi nego neki drugi, koji je već bio tu. I kad sve to povežemo, onda ćemo probati, ovo ne smo zaboravili da vratimo nazad, da ne bi bilo ovo, što sad neće da radi. A bit će sigurno i te varijante, ali eto tako nekako, ovo je šema ove ploče, se prema njoj vodimo, nadamo se da je tačna, ako nije saznaćemo uskoro. Da, ulje smo sipali, to sam zaboravio da kažem, povezali sve što treba, isprobao ventil i pritisak. Krene, evo ga. I to je to. Pa ćemo da probamo. Evo, povezali smo. Robert je otišao da proba. Ovo je i dalje u radnoj fazi, malo da počistimo samo. Ove, ali jako lepo radi i nigde ne curi, što je najbitnije od svega. Mnogo brže ide na gore, naravno, to je i poenta ove, bilo što je još jedan problema bio. Znači, Robert, da vidimo gde će. Ja posle ne ide. Jeste, C01 ide dole. Malo vazduha, ali dok ne izađe. Iće u redu, ne curi i to je dobro. Praktično. Vidimo utiske. Da, kako se? Da, ne osetim. Stvarno? Pa onda ne treba stavljati na kondenzator. Onda ne treba, onda to zaista ne pomenuti. Bilo je samo da završimo nikotinski štapić, da ne ulazim unutra. Aj pošaljite ga... Hoću na zadnje, aj meri vreme. E, to sam sad teo. Znači, ranije je bilo minut i nešto. Da. Samo ono. Se kaže kad možemo. Stop watch. Može. Tako je samo ono dole još. Prvi. Treći. Četvrti. Mala dozina. Ka? 38 sekundi. Duplo brže. Duplo brže ide. Ajmo da vidimo na dole. Čekaj da zatvori vrata. Ček, nemojte još. Neće. Evo nekih problema sa pepelom. Može? Može. Može. Sad. Može se ubrzati. Može se ubrzati, samo calenzi. Da, zvali ste ga dole, da. Da. Jeste. No, možda će spore ići, zna, dole. Jeste, da, to je tačno. Ali da. Ja sam, čini mi se, koju sekundu ranije krenuo da meri. Dobro, to ćeš ti da koriguješ, ali sa sekundu da nije. Jaka? Stigo? Jeste. Samo dok... Čekajte, sad će ti kasiti. Kad bude tri, onda će stati. Još nije ni sad. 1, 2, 3. Ja sam slučajno stisnuo 52 sekunde ili 53, ispod minuta. Tako je nešto išao na dole, da, nema veze. I ne treba. Eto, to je to.
Ja ću baš da ga provam. Ovo je kondenzator koji je proizvođač predvideo da se poveže paralelno sa ventilom koji služi kao bypass, odnosno da zatvori bypass dok prebacuje zvezde druga, ali to nismo vezali. Kom preporučuje to da bi mekše se zaustavljao. Međutim, i bez toga radi jako lepo. Ove, evo, malo ćemo samo da ga prošetamo, recimo, na... Sad ćemo i da ga probamo. Sad, obzirom da ovi naši elektroventili rade na 48 volti, ovi prethodni su radili na 110, a deo, kako stoji u šemi, deo sigurnosno kola je služio, kada je zatvoreno sigurnosno kolo, tada se dobije sa 110 volti koji služi za napajanje kontaktora, preko ploče naravno, ali i za napajanje tih ventila. Međutim, pošto smo mi stavili elektroventile od 48 volti, mi smo prekinuli taj to sigurnosno kolo, odnosno prevazišli smo ga, prevezali, da tako kažem, pa da bismo obezbedili da sigurnosno kolo radi za elektroventile, dodali smo jedan relej koji se napaja iz sigurnosnog kola na 110 volti, preko kojeg se sada napajaju ventili. Dakle, kada se sigurnosno kolo otvori, tada padne ovaj relej i prestane da dovodi napon u elektroventile, tako da ne bi mogli da krene sam na dole kada je sigurnosno kolo otvoreno. Tako da, eto, morali smo i to malo da modifikujemo, ali radi. Probamo. To, a kad relej nije prisutan, kabina stoji u mestu, što smo i hteli, ne ide nigde. Pa sad da ne bi izbacio neku grešku, mi ćemo ovo da vratimo nazad, uspemo. I samo još da sklopimo ove kanalice koje sam ja poizvlačio. To je to.